U narednih 70 minuta imamo čas da razgovaramo sa autorom ovog filma, Stefanom Arsenijevićem. Znate da je filmski reditelj, ali je i profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, na masteru. Tako da hvala ti, Stefane, što otvaraš ovu tribinu, hvala, pošto će ih biti. Hvala tebi što si me zvao. Mikrofon, da. Hvala tebi što si me zvao. Super. Ja ću se... I posebno mi je drago, u stvari, da što si izabrao ovaj film, da pričam o njemu, jer ja ga jako, jako, jako volim, a nemam puno prilike da pričam o njemu. Ja ću ti otkriti odmah tajnu jednu, a to je da je ovo moj omiljeni domaći kratki film. Ali zaista, tako da pričat ćemo i zašto. I zašto smo... Doći ću na sledeću tribinu. Obavezno, da 7 dana, isto mesto, što... isto vreme. I sledećem gostu. Super. Ja ću se vrlo kratko predstaviti. Zovem se Miloš Milovanović, neki dosta od vas znam, neki ću upoznati posle, pošto se poznamo virtuelno. Radim kao, isto sam filmski reditelj ideja za ovaj koncept ovih tribina, koji će biti 8, je došao nekako spontano radići sa mladima, ali ne sa mladima samo, u Srbiji i u okruženju, razne kurse filmske režije i snimanja i montaže, da treba nam jedan prostor da se susretnemo, da se nađemo ovako jednomesečno i pogledamo neki onako značajan kratak film i da razgovaramo sa autorom, ali na jedan totalno drugačiji način. Jer šta je zamka kod filmskih tribina? Obično su onako malo nefokusirane, maglovite, ume to da protrči ono što je najglavnije. Jel? E, ovde nećemo tako da radimo. Tako da imamo veoma konkretna pitanja i Stefan je spreman, tako da i biće prilike, da, biće prilike za to. Znači, koji je neki koncept, evo? Znači, mi ćemo, ja ću sada i kliknuti, pa ćete i videti koncept. Znači, gledali smo film, razgovarat ćemo o filmu, biće pitanja publike pri kraju i imat ćemo na kraju jedan mali deo o životu reditelja. I da, jer život svakog reditelja je totalno drugačiji i bit će to zanimljivo, to su vrlo kratka pitanja, ono, kao, kako je to dnevna rutina, kakav je život? Vrlo su kratka pitanja, tako da nisu strašna, ali svako ko bude dolazio će reći. Mislim da je to vrlo zanimljivo za kraj. Da. Ma znači. Valjda će znati, da. Super. E, hajde samo da pitam na početku, znači, kako je nastao ovaj film? To je ono prvo pitanje. Pa, zapravo, je to bila neka ponuda koju sam dobio da učestvujem u tom međunarodnom omnibus filmu. 2003. sam ja napravio taj svoj prvi profesionalni kratki film koji se zove Atorzija i koji onda ima neki potpuno nevjerojatni uspeh. I to dobili smo nagradu za Zlatni medved za najbolji kratki film na Berlinalu, posle smo nagradu Evropske filmske akademije, bili smo nominovani za Oscara i to je baš bilo onako... I to je znači ne ono kao ispred Srbije si nominovan pa sad, nego si ušao u pet na svetu i išao u Hollywoodu, jel? Da. Sedeli smo tamo, mislim bio sam tamo sedeo, čitali su... ono što kao zamišljaš kad hoćeš se baviš filmom da ćeš jednog dana, onda se to meni desilo u 28 godina. I odatle je sve krenulo nizbrdo. Što nije istina, ali dobro. Prva stepenica u tom nizbrdo je bila ovaj film. Posle tog sad kao, znači, vrlo uspešnog filma je, su svi rekli, ajde sad pravi dugometražni film, sad je tvoj trenutak, svi su čuli, svi volili taj film, ima na YouTube-u. I dalje ga nešto, stalno pričam o njemu. Ja nekako nisam imao osjećaj da sam spreman za dugometražni film. Mm-hmm. I onda je došla, želao sam da uradim još jedan kratki, pogotovo nekako imam se osjećaj da imam veliki pritisak i trebalo mi je još neke stvari da isprobam. I onda je došla ponuda od Nikolaja Nikitina, koji je bio jedan od predselektora Berlinala, koji je izabrao taj moj prethodni film za Berlin. I onda on je pokrenuo taj međunarodni projekat da 6 mladih reditelja iz istočne Evrope su trebali da snime kratki film na temu kuća ili dom, home. Onda je on mene pitao i ja sam rekao da, apsolutno. I tako da mi je to bilo super varijanta da uradim kratki film, a da to ipak na kraju bude dugometražni film. I stvarno neki, ja jako volim, posle sam bio još u nekoliko tih omnibus filmova, jako volim tu neku ideju saradnje među rediteljima. Obično kad si reditelj si sam i osjećaš se, svi te pitaju, a ti treba donosiš odluke brzo, a ovde si nekako deliš odgovornost sa još nekim ljudima i prisustvuješ njihovom kreativnom procesu. Ono što se desilo super sa tim filmom je
mislim, u tom trenutku sam ja bio kao, sećam se da za prvi sastanak sam išao sa ručka za nominovane za Oscara iz Los Angelesa u Berlin da pričamo i tako kao bio sam ja tu neka zvezda. U međuvremenu su svi ti neki drugi reditelji koji su bili u Omnibusu nominovani za Oscara i mnogo su nekako uspešni su i sjajni su reditelji. To je Kristijan Mundžiju koji je nešto, tri godine nakon toga dobio Zlatnu palmu u Kanu, za 4 meseca, 3 nedelje, 2 dana. Kornel Mundruco iz Mađarske, koji radio, ne znam, pregršt filmova, stalno je u Kanu, i radio u Hollywoodu onaj film Pieces of Woman, za koji je Vanessa Kirby bila nominovana za Oscara za glavnu žensku ulogu. Jasmila Žbanić, koja je posle, bukvalno je godinu dana kasnije krenula, snimila Grbavicu, pobedila u Berlinu i posle svi znamo. Blago njima, ali mi smo presrećni što si ti sa nama tu. Ne, ne, da. Zato što imam jedno baš super pitanje u vezi Omnibusa. Znači, to su šest kratkih filmova koji su imali istu temu. Da li ste imali neke pregovore kojim redosledom će oni biti spojeni na kraju finalni? Pa tu je zapravo postojao umetnički direktor koji nas je izabrao, znači Nikolaj, i bila je negde njegova odluka, ali smo mi, iskreno, znaš kako smo radili, sećam se, vidiš, sad mi se vraća, napravili smo tako što svi su napisali na papiru kako misle, kojim redom treba. Znači, prvi put smo se sreli i upoznali godinu dana pre snimanja i onda smo svako je pričao šta želi da snimi i posle toga je svako napisao na ceduljicu koji film misli treba je prvi, koji poslednji. Aha. Većina je mislila da ovaj treba film da bude poslednji i on jeste poslednji na kraju. I ja mislim da je to kompliment, zato što sećamo se da je Điđa pričao da nije slučajno koji film se počinje Omnibus, a kojim filmom se završava Omnibus. Jer nekako taj poslednji nekako zakuca i on ima možda i najkraću ekspoziciju, pričat ćemo malo kasnije o tome, pa, možda, ne znam, nisam zadovoljan. Pa jeste, i ono što je bilo dobro sa tim filmom je što su ovi filmovi, neki su dosta, tako bih rekao, ozbiljni i teški, recimo, pre ovog filma u Omnibusu ide taj Kornel Mundruco koji je baš onako samoubistvo težak, i onda ovo dođe za kraj i ljudi nekako izlaze razgaljeni sa projekcije. Tada su izlazili, ne znam sad kako funkcioniše. Ali, i sećam se da je Kornel, gledajući, imali smo premijeru sad zajedno i tresli smo se, film je otvorio, inače bio film otvaranja foruma u Berlinu 2005. I onda smo se svi zajedno tamo tresli i onda se Kornel je posle toga rekao, ja, prvi put sad kad sam gledao, pa je Stefanov film bio posle mog rad, mislio sam kako je dobro kad imaš komediju, čuješ da li publika reaguje ili ne, jer kad imaš film koji nema ništa duhovito, onda kao ne znaš da li neko plače u tišini. Ili u sebi. Toga se sećam. Super, ja ću samo reći da je moj omiljen je ponovo kratki film, a sad zašto je omiljen? Zato što je toliko kvalitetan i često ga puštam na neki predavanje, insert makar, jer može iz toga mnogo da se nauči. O dijalogu, o radnji kontra radnji, o kadriranju, mislim, zaista sve pohvale u tom smislu i baš mi je drago što smo mogli da otvorimo ovako zajedno Hvala prvi. Ti. Sad ćemo se fokusirati na neke teme. Važi. Fokusirat ćemo se na neke teme kao što su priča i dijalog, likovi, motivacija likova, ritam i radnja i kontraradnja. To znači da ćemo proći kroz te poglavlje, ja ću ti postaviti neka pitanja i onda će biti pitanja publike u svakom slučaju. Spremni, pa da krenemo, jel tako? Znači, hajmo da krenemo od priče. Ti si učestvovao u pisanju ove priče, jel tako? Kao scenarista ili? Da, kao scenarista zapravo, ali je po ideji Bojana Vuletića. Bojan Vuletić je inače režirao niz filmova, praktično vodič kroz Beograd sa penjem i plakanjem koji smo zajedno pisali, Rekvijem za gospođu J, koji je super uspešan, i poslednje što je radio ove super serije Porodica i Pad. I moj najbolji prijatelj, i zajedno smo uvek jedni drugom pisali i pomagali tokom studija. I kad sam dobio ovu ponudu, onda sam tako razmišljao, čak i šta sad ja da smislim na tu temu, i setio sam se neke Bojanove stare ideje koje on imao i pitao ga da li bi mi to prodao, i on mi je prodao, i to je zapravo ovo. Ali zapravo u Bojanovoj priči bilo je o devojci
koja želi da emigrira i koja je trudna, ali ne znam kako to da kaže svom dečku, i ona onda, a radi kao kondukterka u tramvaju, i onda u jednom trenutku poludi od svega i otme tramvaj. Pomahnite li tramvaj. I onda sam se jedno vreme malo mučio s tom pričom i, i onda mi je palo na pamet šta ako ona nije mlada, nego je starija i zar ne bi to bilo nekako još teže i zanimljivije. A s druge strane sam pomislio u tom trenutku, inače samo što smo izašli iz tih sankcija, avioni nisu leteli tokom 90-ih i zapravo posle mi je jedna prijateljica rekla da je to priča njene majke koja je bukvalno, znači, od stjordese postala, počela da vodi ture autobusom. E, onda mi je bilo zanimljivo i taj neki, jer mi se činilo da je to kao neki osjećaj moj u tom trenutku našeg društva, koji je iz nekog aviona završio u raspadnutom tramvaju tokom tih 90-ih. I onda je tako nekako izbor u stvari vrlo lako pao na Milenu Dravić, ali ne znam da li ti je u konceptu, sad pričamo o njoj. Možemo, možemo. Da. Možemo. Za Milan Dravić, jer kao, mislim, nekako kao najveća zvezda, najveća diva našeg filma, meni se uvek činilo kao kad imaš Milan Dravić tu, zašto bi snimao s nekim drugim. I do te mere to moje ludilo da sam, ovo nije naša prva saradnja, zapravo na trećoj godini fakulteta sam imao sam neki kratki film koji isto volim, ali gde je bila neka epizodna uloga, jedan dan snimanja i neka žena starija koja hoće da skoči, se baci solitera na Novom Beogradu, a u stvari privlači pažnje, tako? I ja pomislim kao to Milena Dravić, mislim, treba njoj da ponudim ulogu i onda sam našao njen broj i nazvao je i ponudio je da igra epizodnu ulogu u monstruoznom filmu. I to sad onako razmišljam se koliko čovjek kad je mlad ima samopouzdanja i ambicije ili već ne znam šta. I Milena je bila onako uzdržana i rekla, dobro, ostavite scenariju na portirnici pozorišta. I posle nekoliko dana se javila i rekla, pročitala sam, ovo je super, ajde da radimo. I tako sam ja, u stvari, na trećoj godini već radio s Milenom Dravić, koja je imala epizodnu, ali značajnu ulogu u tom filmu. I inače smo snimali po nekoj Cici zimi, na minus 15 na vrhu solitera na Novom Beogradu, a onda smo ovde snimali na plus 40, iako se te temperature nikad ne vide na filmu, nisam siguran da se osjećaju. Koliko je nama bilo vruće i još sa tim popanjerom rasvetom, to je baš bio priličan pakao. Onda smo se zezali, mi radimo samo na ekstremnim temperaturama. To nam je koncept. Tako da sam se odmah naravno setio Milene i Milena je često govorila ima i u knjizi o njoj da je to u stvari bila njena prva glavna uloga, pazi, čak je kod mene u studentskom bila epizodna, prva glavna uloga koju je posle igrala od nakon 90-ih, to je u tom nekom periodu, je ona bila na crnoj listi, nije dobijala ni poslove na televiziji i tako dalje, i da joj je jako značilo da neki tada mladi čovek se setio nje i eto, radili smo posle još jednom i nekako, sad baš kad gledam, jako mi je teško, jer i Feđa, i Milena, i Nikola Simić i nisu više sa nama i nekako je, ja sad kad sam gledao, sam se rasplakao nekako na kraju, jer mi je kao to potpuno nevjerojatno da ih više nema. Da ih više nema, a s druge strane, stvarno sam zahvalan da sam imao mogućnost da radim sa njima i da to je neki, eto, svet kog glumački, jedan ceo svet koji je izumro sa njima. I jedna nekako i stil i škola glume. Koji kao nekako, ja sad gledam film nekako baš i u tradiciji tog nekog jugoslovenskog filma, koja više ne znam da li može se vidi. Gledam samo u Teo zato što nju znam, a vas ne znam zato.
A slobodno recite nešto. Ne, sad ćemo, u svakom slučaju, što se tiče priče, ja bih samo tu rekao da uvek kada pravimo te kratke filmove, uvek imamo neka tri čina, prvi, drugi, treći, čisto zbog publike, i taj prvi čin je uvek neki uvod gde moraš brzo da daš neke informacije o liku i tako i dalje. Ti si to vrlo vešto uradio i pre svega dijalog je fantastičan. Mislim da si vrlo ekonomično, efikasno, da kažem, dao informacije i nisi ih dao odmah. To mislim da možemo da svi naučimo iz ovog filma. To je, recimo, sa Nikolim Cimićem. Mi ga prvo vidimo kao jednog putnika koji nije baš pri sebi, jel tako? Ali onda vremenom shvatamo da on je u srodstvu sa glavnom junakinjom. Da. Što je vrlo vešto dobro izvedeno. Šta bi bilo loše? Isto sa ćerkom. To sad kad sam gledao, bio sam u zonom, ovo si dobro radio. Dobro, vešto sam to Pa i sa ćerkom, fantastično. Te informacije su sa ćerkom, znači ona ulazi. Kako bi bilo loše? Tako što uđe kao u domaćim serijama. Ćao, mama, evo ja sam došla kod tebe na posao, ti radiš kao prvo. Nećemo to, jel tako? Da. Jeste. Da i, znaš šta, a posebno, ja mislim i uvek se setim Marka Glušca, našeg čuvenog montažera koji takođe nije sa nama. Ja sam sredočan čovjek, pa samo srećem ljudi koji nisu sa nama. Koji je uvek govorio, ako postoji neki problem u filmu, vrati se na početak filma i razmisli da li možda tu ima neki problem. I to uvek mi je u glavi i mislim da da je to baš velika umetnost početi film. I dugometražni, pogotovo, i ovo, bez obzira što kratki, naravno, nemaš vremena dok kreneš, već je kraj. Ali i dugometražni film, nekako mislim da naši filmovi i često filmovi evropski pate od tih jako dugih uvoda gde imaš osjećaj da imaš puno vremena. Ovde je meni dodatno bilo jasno da je to će biti u kontekstu nekih filmova i da nemam ja sad tu vremena da, mislim, ne možeš ni kad gledaš film da stalno počinje nešto sredina kraj, početak sredina kraj, to je jako teško. Da. I onda sam se trudio da što ekonomičnije odmah uđemo u neku radnju. Mada bih sad još poskratio, eto, to 20 godina kasnije sam u fazonu, ovaj početak bi mogao još malo da se poskrati i utekne, ali... Ja sam gledao preko 50 puta ovaj film, tako da nikad mi nije smetao nijedan dužina kadra. Eto, to mislim čisto ali ovako. Ali početak je jako zanimljiv i težak. Da. I što se tiče likova, to je zanimljivo. Znači, ti sad imaš finalni scenario, kontaktirao si poznate glumce, pristali su. Da li si imao možda neke dileme za neke likove ili je prosto sve to poklopilo? I kako si smišljao likove? Eto, to je, pošto obično kad razmišljamo o likovima, uvek mislimo o njihovim osobinama. Kako će se videti te osobine vizuelno, da ne kažu? To je vrlo vešto ovde urađeno. Da, tako. Pa nešto. U stvari sam, ja volim da radim s glumcima. Mm-hmm. Ja mislim da je glumački posao jedan od najtežih poslova i nekako, ja, za mene, za moj senzibilitet, to kao da si stalno izložen oku javnosti, da kad se malo ugojiš, svi komentarišu, da moraš, mislim, nekako je sve na njima. Da. Mislim, iako je film loš, sigurno će čitaju režira Stefana Arsenijević, nego će kaže ova Milana Dravić, gde sve igra, znaš. Mislim da je to i nekako, onda još kad pomislim kako uče onaj tekst, i sećam se Milene koja je bila veliki štreber, kako je ona podvučeno sve njene replike i ona samo se preslišava, ne daj Bože da se negde omane vezano za repliku, to prosto nije profesionalno i ne mogu. Mislim, meni to sve veoma poštujem i mislim da nekako ljudi podrazumevaju da je to lako, a užasno je teško. E sad, u tom smislu, ja volim i da radim sa glumcima iznova, pa su eto tu i sa Feđom sam radio u tom filmu treće godine i sa Milošem Vlalukinom sam radio nekoliko filmova pre toga, tako da sam njih prirodno okupio, a Nikola Simića sam izabrao kao koga drugog za to, mada mi je u pripremama rekao, kad smo bili samo u jednom trenutku, znaš, ja ovdje igram njenog ujaka, ali ja sam nekoliko godina stariji od nje. Što mislim, da, ne znam da li se vidi ja u tom trenutku i sebe svjestan. Ali, sad mi je ode misao. I je Milica Mihajlović. Dobro. Imao sam osjećaj da Milica Mihajlović radi igra tu ulogu. Ne znam zašto, valjda zato što sam je gledao puno u pozorištu i filmu u to vreme. I ako pogledaš, ono, niko ne misli da, mislim, ne liče uopšte, ja mislim da niko ne bi pomislio, ovo baš može da igra Milinu ćerku, znaš, ono, potpuno je ono, crna, s bravom očima i tako to, ali kao ja nekako nikad, kad gledam film, nikad ne mislim da sad ljudi moraju da liče na svoje roditelje.
u filmu. Tako je. Da. Slažem se. Tako da, sad, kako sam likove, eto, pa ne znam, ja mislim da nešto, ja kao zaronim u tu neku, pesma mi je bila jako važna. Mm-hmm. I kad sam osetio, čuo sam negde Dragana Stojnića i onda sam bio u zonu, to je to. Mm-hmm. Ta pesma je atmosfera filma. I onda sam je stalno puštao dok sam razmišljao o filmu i onda ti likovi nešto krenu da govore. I eto, jako, eto. Muzika je pomogla. Muzika je pomogla. Jasno, kada u stvari režiramo, je li tako, likove, obično imamo sad neke stavke koje možemo da prođemo kao što su glavna osobina, kontraosobina, biografija i tako dalje. Da li si radio nešto ili u razgovoru sa Milenom, da li te pitala nešto što je u njoj bilo neka replika možda ključna koja je bila dilema, pa kao šta ja mislim pod ovime, što izgovaram i tako dalje. Mislim, možda je to sad davno bilo. Ne, razmišljam samo, imao sam sigurno opise likova, kao neke biografije njihove. Ja sam štreber, to ovaj uvek imam. I mislim da im je važno da im pomogneš, a onda oni od toga rade šta hoće, mislim, menjaju ako žele ili ne u svojoj glavi. Ali imali smo probe. Ja sam nešto kao insistirao na tome. Dobro. Ali recimo sa Milenom mi se to desilo i naravno studentski film nisam tražio probu, ali za ovo sam i za posle dugometražni koji smo radili, ali Milena nikad nije, imali smo probe koje nisu kao čitamo tekst pa ona glumi, nego su prolazimo kroz tekst. Dok opet s nekim drugim glumcima sam imao to da kao baš ono krenu pa zaigraju scenu. Sa svakim pojedinačno od njih sam imao pojedinačne probe. I onda kad smo našli... Znaš što, to snimanje, ja ne znam, ne deluje verovatno, ali to je bilo dosta komplikovano. Mislim, to snimati u tramvaju nije lako. Mislim, pre svega tramvaj ne sme da radi, da zbog zvuka. Znači da smo mi imali jedan tramvaj koji je ili gurao ili vukao ovaj tramvaj u kome snimamo, zavisno od toga da li je kamera na ovu stranu ili na onu, pa onda sve što ide na onu stranu, mi snimamo tako što, znaš, da. Ako hoću sad da snimim, znači Milena priča ovako, pa onda Milica, to su ja totalno moram dva različita. Da zamenim da ovaj se promeni tramvaj, da se spoji, da krene da gura, da i tako dalje, na 40 stepeni na kome ovaj, ključamo, to je snimano filmskom trakom, tada staje kamere velike eto, da, ova kabina, na primjer, to je možda zanimljivo, ako pričamo, ovo sad mi da staviš tu kameru ne možeš, mislim, to je šofer Šajbna je tu. Tu, odmah, da. Da. A opet da snimaš iz drugog tramvaja, moraju da budu spojeni, onako, i onda smo... rešenje je bilo da scenografkinja je zapravo napravila ovu kabinu skroz kao repliku. Imali smo pravu i imali smo drugu koja je napravljena da bude ista kao ona i koju smo onda postavljali kao taj paravan ove iza na sredini tramvaja, da mi onda možemo napred da se izmaknemo s kamerom da bismo ih snimili. Oni sede na sredini tramvaja. To. Zabavna stvar, ovaj plakat, u scenariju je bilo da gola žena ima plakat gole žene, to je bilo normalno u to vreme u tramvajima. I prvo veče smo, kad smo napravili to i ostavili, kao taj jedan tramvaj je bio naš tramvaj, gvozdeni konj, i onda smo ga ostavili i to veče, sutran kad smo došli, nestao je bio plakat gole žene. I ovo je drugi izbor za plakat, ovaj, koji smo onda zalepili, a scenografkinja je svako veče kad završimo skidala, pakovala i donosila da ne bi se menjale žene. To bi stvarno, i bili smo srećni, se to desilo, nije na pola snimanja, nego na početku, pa smo mogli da... To je baš nekako, neke stvari na koje ne računaš. Ove sličice, ovo sve, to je pravljeno. To je pravljeno i to je sve osmišljeno unapred. Evo, možemo da u stvari da zamisle ljudi u svojoj glavi broj snimajućih dana. Nećemo odmah reći taj broj,
ali prosto, znate, filmovi, kao što je Stefan pričao, znači se snimaju malo i na preskok i očigledno su se vrteli, taj tramvaj se vrteo, jedna moja koleginica koja živi na ovom Beogradu kaže, ua, su se vrteli kao, u jednom kadru su u jednom bloku, u drugom kadru su tu negde, ali nije baš to to. Jeste, ja imam problem, ja sam iz blokova, i ja baš imam problem sa tim, ali to je bilo nemoguće. Da, nema logike. Ako se s Novog Beograda nema logike gde su oni krenuli, mislim, gde idu, ali sam se s tim pomirio, da, to nije bilo šanse, da, jer toliko je bilo, da, to kao napred, nazad, vuci, gura i tramvaj i tako, da. I taj broj, eto, možemo da zamislimo sad, da li je to snimano za jedan dan, za dva dana, tri dana, ili 10, možda taj ima neki limit, ono, možda, ajde kažemo maksimalno 15, tako da, eto, pa, malo sam onako. Da, ja treba ti odgovorim? Pa evo, ne, sam, eto, da oni zamisle broj u svojoj glavi, pa evo, za sekundu ćeš. Razmislite. Dobro. Da, da. Pa ja koliko se sećam, je, to je snimljeno za 5 dana. I to je neki standard da na svetu da 3 minuta dnevno, 3 minuta koje završe u filmu, se snima dnevno. Kada snimaš film. A radni dan traje 12 sati, je li tako? Ili radni kako ste radili? Dan, pa da, da, 10, da. Da. Tad je bilo, sad je ono, sad postoje, sad, pa ne, ne, da, sad, nemam pojma, i tad, ne, ajde, ne bitno, da, traje. Traje, okej. Okay. Bilo je rasvete, znači to što deluje sunce, to nije sunce, to je u stvari neka vrlo jaka rasveta, je li da? Jeste, da, bila je rasveta, pa bilo nam je oblačnih dana, pa sunčanih, to je pakao, Aca Ilić je direktor fotografije bio, i da, naporno je bilo, nemaš gde da staviš rasvetu. Da, da. Znaš, nemaš da ti staviš od spolja, mislim. Svuda su stakla koja odmah se vidi rasveta u staklu. Da, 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 refleks ima, da. Bakao je bio, a delovalo je kao, uf, šta snimam u tramvaju. Dan je, kao šta će vam rasveta? Dan, da, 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 da. Ne, bilo je, sećam se da je baš bilo užasno vruć. I toplo, jel da? Da, a nemam utisak kad gledam da je toplo. Osim u onom jednom kadru Milene Dravić, kad je ono baš krupno, kad je, se znoje, da, da, kad doživljava nebo, da, što ima ali smisao. Ali to je zbog dnevnog sloma. Da, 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 što ima da, smisao. To je zbog dnevnog sloma. Jasno, jasno. Da, evo, ja, još jedno pitanje, pa onda ćemo se okrenuti ka publici. Znači, knjiga snimanja. Kako je bila knjiga snimanja, da li je bila detaljna, to je dokument, je li tako, spisak svega što treba da se snimi po nekom redosledu i šta sve treba da se desi u svakom kadru i tako dalje. Da li voliš detaljne knjige snimanja? Ili neke skice, ili više radiš neke tlocrte. Šta je tebi na snimanju najbitnije od tih dokumenta? Pa ja, kao što sam pomenuo, sam štreber, tako da jako mi je važno da imam knjigu snimanja kad dođem na snimanje, ali onda sam otvoren za improvizaciju, jer vidiš kako to stvarno izgleda, nije u tvojoj glavi, nego je na licu mesta. Ali ne volim one storyboarde, kad crtam, to crtam ja, čiča gliše neke, više kao informativno. Ja ne volim storyboardove koji su detaljni i ne volim ni knjige snimanja koji su detaljni. Ja imam utisak, za mene, najuzbudljivija stvar na filmu je zajednički rad sa drugim ljudima. Pre svega glumci, pa onda i drugi kreativni saradnici, i to mi zajedno stvaramo nešto je najuzbudljivije. A sad s pojavom ovog artificial intelligence i toga, ti bukvalno sad moći ćeš da kao sam, a meni je cela stvar u tome da više ljudi zajedno to smisli. U tom smislu, kad pravim knjigu snimanja, to je vrlo nekako otvoreno, jer pre svega čekam da im šta će glumci da mi donesu i kuda će to da me povede. Jasno, znači postoje tako neka dva pristupa, neki reditelji naprave knjigu snimanja i onda uglave glumce u tu knjigu snimanja, kao ti ćeš sada stojiš ovde i gledećeš vamo, a s druge strane, drugi pristup je da u probama nekako se desi to kadriranje, ali nažalost zbog njihovog čestog angažmana i nedostatka tih proba ti nekako si možda i prisiljen kao, moram ipak da to raskadiram, pa onda, jel? Ne, ja svakog slučaju raskadiram jer to je neka ona sigurnosna mreža kada ne znamo šta ćemo... Da to snimimo, jasno. Da. Jasno. Evo, ja bih sad u stvari okrenuo se ka publici i da li imate nekih pitanja za sada, ovo što smo prošli, imam ja još posle nekih pitanja oko montaže, ali šta god vas interesuje oko filma ili neki komentar? Bio bih vam zahvalan. Ako ima neko pitanje. Imam ja. Eto, si mali. Zaista je jedna retka stvar
Bravo. Super pitanje, hvala ti. Baš se pitao šta mi je anegdota. Primjer što sam imao u glavi, šta sve treba kažem. Da, hvala ti, hvala i za ove komplimente. A za taj prvi kadar sam hteo da kažem isto, mi smo sad tu u nekim međunarodnim okvirima ovo, pa ovaj, i sad, i onda sam ja pričao Milana Dravić, ali znaš, ne znaju baš svi, jel, u inostranstvu, ali sećam se da je moj, taj nemački producent koji je u stvari finansirao ovaj film, bio u fazonu da kad je video prvi kadar, baš to Milena gleda u nebo, da je pomislio, Bože, ova žena je veća od života. I meni je to stvarno sa Milenom, nekako ona je rođena bila da bude glumica. Neverovatno je to šta tu, to kad vidiš. Na tom filmu na trećoj godini studija mi smo nekom groznom kamerom koja se kvarila snimali ovaj, na toj hladnoći, ono elektronika raspada se slika i onda samo sećam se da me pozvala direktorka fotografije i kaže pogledaj samo kroz kameru i ja pogledam i vidim samo na tom nekom groznom monitoru samo Milenine oči u krupnom planu i to meni, to je ta magija filma koju ti sad možeš da zadaš veštačkoj inteligenciji, ali veliko je pitanje da li može da, jer to je život zapravo. E, što se tiče zaustavljanja, to mi je bilo mi je jako važno, moja ideja je bila znači da imamo dvoje ljudi koji imaju neke odvojene živote, ova jedna linija sa Milenom je akciona, ova sa Feđom je, iako su policajci, sede u hladu i ništa ne rade, i kao treba mi je taj kontrast, oni minimum fizičke radnje imaju. I bila, osnovna ideja tog filma je nekako bila to, da čak i ako si u tramvaju koji ima zacrtane šine i ne može iz njih da iskoči, u nekom trenutku će doći neka raskrsnica i to je ovo, ovaj kadar kada Milena preuzme tramvaj i umjesto da skrenu, oni nastave ili već šta. I sad ta sudbina njih zapravo negde u jedini. Bila mi je ideja da to on zaustavi zapravo tramvaj, ali on napravi jedan korak unazad. Mm-hmm. To je bilo u scenariju. Znači, nije bilo tramvaj se zaustavi, muškarac se zaustavio tramvaj, policajac, nego je bilo, ali ona ga ipak izmesti jedan korak. Mm-hmm. I onda smo to snimali. Snimala je, tramvaj je u tom širokom kadru, ono je total, vozila neka žena koja je radila kao vozač tramvaja, kako da. Vozač? Kako se da. Kaže rodno senzitivno? Vozačic. Vozač. Žena koja je vozila... Da, okay. Izvini. Ne, da, i koja je plava bila. Aha. i ona sad vozi, a Feđa je inače imao u tom trenutku konjuktivitis. Ovo što ima zakrvavljene oči je zato što ima konjuktivitis, inače nosio naočare ili sočiva na snimanju. I sad Feđa stoji ovako, u tom totalu stoji ovako, a tramvaj ide ka njemu i ja sam insistirao da bude brzo u tom jednom kadru, a onda se usporava i stane tik pred. I ova žena koja inače vozi tramvaj ima sad taj zadatak da to uradi. I ide i prvi dubl Feđa pošto ne vidi, jer ne može stavi sočiva zbog konjuktivitisa, Feđa vidi da ide tramvaj na njega to i skloni vidi. Se, razumeš? I ovi drugi, i kao, ajmo, dobro. Ajmo. Da, i sad, posle nekoliko dubla kažem, Feđa, nemoj si kukavica, žena profesionalac, tako bre, je. Ima da zaustavi tramvaj, pa nećemo da te ubijemo, razumeš? I on kaže, dobro, evo, ajde, sad ću. I krenu, ali stvarno, ovo je kao, delo je kao da je izmišljena anegdota, ali stvarno, u tom trenutku, u tom dublu sledećem, pokvare se kočnice. Da. I Feđa, ja sad potpuno nesvestan te drame. Ti bodeš. I Feđa, naravno, hvala Bogu, kad je prišlo već, on se skloni, razumeš, i ova zapiči dalje, i ne znam, tamo je negde zaustavila, da je ostao, katastrofa.
ta žena koja je vozila tramvaj bila bleda ko krpa kad je izašla iz tramvaja. Jedno smo je povratili. Da. Feđa onda kao zezo se s njom. Ma nemojte, pa de, pa ne biste me nosili na duši, ajde ovo ono. Da. Žena se ocekla. Ovaj, i evo kako vidiš, glumcima imaju težak, ovaj, težak im je posao. Ali ovaj, i onda smo kao nekako, ajde, radi ovo ono i snimili ovo u jednom kadru. Znači zapravo nije, nema jednog specijalnog efekta u smislu da si delio ekran, da si kontrolisao... Ne, ja sam old fashion, sve što možeš se snimiti, ne mora specijalnim efektom. I ovaj, drugo, to je filmska traka, to, to je specijalni efekt i to da to... Nije, tako. Nije to kao danas tada bilo. Tako da smo, ovaj, da, tu smo Feđu za malo izgubili. Mm. Da. Ima je drugu anegdotu, Feđa je išao u prodavnicu Super Vero, ajde da ne bude reklama. Ali pošto smo tu snimali, ovaj deo smo snimali, uglavnom smo snimali u tom delu gdje se ide ka garaži, pa je tu onda išao da se raskladi, pošto je vruće, i ovaj, sedi on nekoj ženi pozli, padne, ovi svi oko nje iznesu, je došla hitna pomoć, iznese, Feđa se ocekao, jao, i ono, empatično za to, i kad su izneli, ova neka žena što je iznala, kaže, a ti, policajac, sediš tu, ništa ne radiš, mrdno nisi prstom, razumeš. Tako da Feđa ima dosta intenzivno snimanje. Ne, meni je fantastičan taj njegov kadar, taj veoma krupni sa crvenim očima, nisam znao da je konjunktivitis. Pa dobro, kažem, glupo je što sam otkrio, ali jeste. Ali je fantastičan i tu crvenim očima zapravo vidimo i njegov očevi spremnost da će poginuti ako treba. Mislim, bo da, zato što mu je žena umrla, ne vidi smisao. Da. I ja volim to kada. I meni je divno kako on izađe. To sad glumci te neke male stvari koje ti donesu, koje su fenomenalne. Znači on veze, a onda baci onaj goblin i onda kad uhoti se za ona kola da izađe, to mi je fenomenalno. Obožavam onda tu prvi put kamera krene da prati ga ono preko farom kako prelazi ulicu onako odlučno. Tu on, mislim, taj mi je kadar stvarno volim. To kad kamera krene, ja sam u fazonu, idemo. I kad digne tu ruku, gleda, pa digne tu ruku. I omiljeni kadar mi je isto Milena, ova scena u stvari, kada preuzme tramvaj. To je, to je stvarno Milena donela. Mislim, mi smo pričali, onda je Milena donela i ovaj deo kada krene, pa je zbunjena i u scenariju sam onda ja napisao, a onda krene da se smeje, deluje kao da se dugo nije osmehivala i da je skoro zaboravila kako to radi. I stvarno, Milena, mislim, meni to stvarno divno donela i ja sam samo uključio kameru što se desilo i to je kad imaš velike glumce pa samo ne radiš ništa. Pa to, što kažu, 50% dobrog filma je dobar casting. Kao da, kad imaš 50%, da, to nas učeo na fakultetu. Da. Okej, da li imaš nekih pitanja oko snimanja ili bilo čega do sada? Jelena? Ćao, Jelena. Ja sam isto film gledala, zahvaljujući Milošu, jer tu nešto radimo zajedno u nekoj školi, pa sam kao Teja imala već prilike, ali mi je ovo prvi put sada da sam u stvari čula da je taj film rađen za neko internacionalno. I sad mi je zanimljivo, sad sam ga gledala i tim očima, kao da sam ja sad stranac, šta bih ja tu vidjela, jer i to mi je sad jako zanimljivo koliko on u stvari komunicira, bez obzira što je istovremeno vrlo naš, što je sve nekako naše, i neki trenutak u vremenu naše istorije također, ali vrlo razumljive. Sad u tom smislu, koliko ste vodili računa? Pa ja uvek vodim računa. Aha. Pa ja uvek vodim računa da mi filmovi budu razumljivi. Što ne znači, mislim da je greška kada ljudi misle da bi im filmovi bili razumljivi napolju, treba da budu, da liče na američke filmove. Da. I ja mislim da što više se nekako ukoreniš, to ćeš biti nekako univerzalni. Paradoksalno to se nekako desi, ali i proveravam. Uvek razmišljam o tome. Često snimam u nekim koprodukcijama, pa onda mogu da pitam, je li vama ovo jasno? Mislim da je važno da filmovi komuniciraju. Ja bih volio da moje filmove gledaju svi svuda. Pa zato pravim filmove za tako nekako. Ali evo sad kad sam gledao, imao sam baš utisak da je nekako...
iz te neke da je starinski film, ne mislim loše način. Delimično sam imao i neke momente gde sam bio fazono, joj, šta uradi čoveče, ali ima neki duh, rekao bih, kao nekog jugoslovenskog filma 80-ih, recimo, takav mi je moj neki utisak bio sad kad gledam, da ovakav film možda ne bi, jel grešim, šta mislite? Ne. Nastavit ćemo generalno. Hvala, ali je li ima taj vibe kao... Ima. Ne znam da li bi mogao ovakav film se snimi danas. Mislim, ja prvi ne bih snimio ovakav film danas. Ne ima neki... Ne znam. Jel grešim? Ne. Ne znam u čemu je fora, ali nešto ima. Možda je zbog glumac, nije. Ali u naraciji je nekako. Neki vibe je vrlo... Starin. Ne, osjećam. I u dijalogu, da. Možda, mada, da. Ne znam. Dobro. Isti je tramvaj. Ovo je malo lepši nego ovaj današnji, često, tako da ima duh. Da. Pa vrlo malo je komedija, znaš, to je isto... Da. Funkcioniš. Tako je. Da. To je veoma teško, da. I veoma je teško to postići. Ja ti se zahvaljujem prvo na filmu koji može da pogleda bilo ko. Ne, mislim da pričamo. Ne, pričat ćemo apsolutno. Nego, kažem, česte neke filmovi kao sve super kratki film i onda uništi ga u jednom kadru kao da ne možeš da pustiš pola planete, ne bi gledalo povraćanje na koji nisu pripremljeni. Tako da ti hvala i na tome što ovaj film zaista je onako za sve uzraste, a vrlo ozbiljna tema je tu. Znači, tako da... Dobro, hvala. Inače smo imali reunion. Pre dve godine smo slavili nešto, ne mogu setim, nešto smo smislili 20 godina, 18 godina. Okupio nas je Kristijan Mundžiju u Bukureštu i prikazali su film i svi smo bili reditelji i gledali s publikom. I tad sam ga gledao prvi put posle dugo godina i smejali su se, tako da, u Bukureštu, iskapirali su. Tako da sam shvatio da funkcioniše, da. Funkcioniše. I ja bih hteo i ovo da malo obratimo pažnju i na statiste. Zaista, i to, znači... Svajno. Apsolutno. Ja mislim da smo svi bili onaj momak sa ventilatorom u pozadini, u nekom trenutku svog života. Znači, nosili smo garnišne po tramvajima. Tako da je to fantastično, jedna vizualnost tih različitih likova koji su bili tu. Jel si radio casting ili sa kostimima, ili to je bio asistent za statiste koji je režirao statiste ili prosto... Iskreno rečeno, ne sećam se... ali ja sad kad gledam nekako nisam baš srećan sa statistima. Kapiram. Da su malo statični nego što bi... Pa, malo suviše su statični i suviše... Mislim, ovaj kadar recimo bih ja izbacio. Hvala da sam se ga vratio. Pa nekako mi je to sad stilizovano suviše. I na neki drugi vrstu stilizacije, pojma nemam. Nisu mi statisti iz iste priče kao i glumci. I to vidim kao problem. Jasno. Dozvolit ćeš da budem samo kritičan. Slobodno. Da. Ali su bili neki divni ljudi koji su se s nama isto znojili u tom tramvaju. I sećam se ove žene, na primjer, jako dobro. I
ovo dvojice i tako, da. Super. Super, jer to jeste bitno. Znači, statisti su podjednako deo filma koliko i onda kao treba ih i naći i iskontrolizati na snimanju. Da. I postoje obično asistenti koji se bave samo statistima i tu nekako ih animiraju, jel da? Jeste, jeste i to je sad napredovalo, moram da kažem, u odnosu na, na tada. Ima više nekako ljudi koji se time bave. Mm-hmm. Ja sećam, posle toga sam snimio taj prvi dugometražni film, Ljubav i drugi zločini se zove, i tu smo imali stalno neke statiste, kao na ovom Beogradu se dešava da prolaze, i meni, su, kad stavim njih, odjednom imam osjećaj, oni kreću nekako da se drveno kreću, i, ovaj, i onda sam stalno govorio, ne, izbacite ipak, ma dobro, da izbacite, i onda na kraju sam, dotle da se koncept na kraju, već posle druge polovine snimanja nismo ni zvali statiste i produkcija je slavila ušteda, ali ovaj, ali to je meni kao onda sam kao, to je koncept, to je kao neki ghost town u njihovoj glavi. Ali prosto mi razbiju iluziju. Jeste, jeste. Znaš? Ali mislim da sada, ali sad sam, dobro, sad na novom filmu sam radio sa izbjeglicama, pošto se dešava u izbjegličkom kampu, i tu su bili stvarno pravi izbjeglice iz raznih strana i oni su bili genijalni. Sad ne znam li to kulturološki, ali kao ovi ljudi su onako baš bili užasno prirodni. Da. Ima ona anegdota kada ti kažeš akcija i statista krene da hoda ko robot, onda mu daš dve torbe od po 20 kila i kao nećeš baš ko robot. Kao. Da, da. Tako da ima tih... Da, uvek im daš, pa i glumcima kad god je nešto, uvek im, jako je zgodno da im daš neku fizičku radnju da rade, jer onda se ne fokusiraju samo na taj dijalog ili, statisti na hod. Pa pazi, ja osjećam isto, i glumi, ja, zvali su me glumi po nekim filmovima, gde ja, mislim, ja se osjećam kad uključe kameru da se udrvenim. Mislim da je to prirodno. Znaš, ako nisi profesionalni glumac, to se ovidi. Mislim, svestan sam ga. Proći ću tamo, kao, ići ću pravom linijom. Da, prirodno da hodam do tamo, da. Kapiram. Cool. Idemo u ovaj poslednji set pitanja, onda ćemo se opet vratiti na publiku pri kraju. Znači, sada dolazimo u postprodukciju. Snimljeno je i tu dolazi proces montaže i ovaj termin ritam, koji je ono kao jedan od najznačajnijih termina u filmu i možda najteže postići. I sada možda i neko zna u publici šta je filmski ritam, ritam filma, ali možemo i mi da pomognemo. Pa evo, ja mogu ja da kažem nešto, pa i ti. Možda, znači, u tom smislu, ritam je jedno pulsiranje filma. To je neko sad, Znači, mi ne želimo da film bude ravan, nego da pulsira. Je li tako? A onda još ne da pulsira ravnomerno, nego da ide malo gore, pa da se malo spusti, pa da, znači da pulsira. Ali generalno... Da ide na gore, tako je. Znači, ritam je to smenjivanje nekih napetih, intenzivnih elemenata sa onim manje intenzivnim kako bi to držalo pažnju. Da. Eto. I ovde je to bilo već u scenariju, ovaj, kao, ne znam da li sam to instinktivno ili kako radio, ali to je ovo što sam pričao. Znači, Milenina scena je akcija, oni pričaju, oni se kreću, oni otmu tramvaj, a policajci sede, ćute, ponešto kažu, ovaj kad ga gurne, ni ne vidiš da ga gurno, ali vidiš se ovaj okrenuo. Da, da. I to je onda ta naizmenično, ovi su u tempu brzi, ovi su u tempu spori, ta izmena brzog i sporog, u stvari onda gradi ritam koji je dobar, a ono što se pojačava je zapravo to kad otmu tramvaj, pa onda kreće sve luđe i luđe. Da, da, jasno. Da, da. I montaža, reci mi, koliko je trajala, da li ste se ono nekako razlačili ili to bilo neki rokovi pa smo morali brzo to da uradimo? Iskreno, ne mogu se setim, ali Ksenija Petričić je montirala i divno smo radili, nije nam bio prvi film. I bila je, da ne znam zašto to krenuo kažem, bila je trudna, pa je stajala povremeno i hteli smo potpišemo njenog sina kao asistenta montaže, ali kao nekako divno smo radili i ona ima taj neki osjećaj za ritam koji je vrlo zanimljiv i nije na prvu loptu i meni se to uvek sviđalo i tako ona ima neke rješenja koje su zanimljiva i mislim da dobrim delom film funkcioniše i danas dobro zbog toga. Jeste. Da, taj ritam je... Baš dobro. Da,
da. Svaki kada, mislim, ono, nema sekunde, kaže, e, sad bi ga sekao ranije, znači, a gledaš ga 20 puta. A znaš šta, ima to nešto veze sa, ja dolazim iz škole, ja sam, 90-ih su bili moderni filmovi koji su imali brze rezove. I sve se dešavalo tup, znaš, brzo, kao, i stalno su govorili nemoj, kao sitno, seckano, ko na MTV-u. Ovaj, a sad je moda potpuno drugačija, sad su filmovi nekako, tako, meditativni, da tako kažem, i ovaj... A, mislim da je to pitanje u kom trenutku odrasteš, pa ovaj, šta ti prija. I evo, ova scena, ja bih izdvojio ovu scenu u kolima. Da kažemo o toj radnji i kontraradnji, zašto je ova scena, da kažem, toliko i uspela? Zato što nije samo tu dijalog bitan. Znači, kada se u stvari režira scena, imamo tu glavnu radnju, tako je zovemo, tako, taj, to je taj možda dijalog između njih dvoje, to piše na papiru. Ali ono što reditelj, pa ćeš mi reći da li to bilo u scenariju ili je dodato na samom snimanju, je ta kontraradnja, to je ta dodatna radnja koja nekako scenu onda oživi da liči na život. Pa ne, apsolutno je bilo u scenariju, pogotovo što oni ništa ne rade. E sad, kako prikazuješ da neko ništa ne radi, to ne tako što ni stvarno ništa ne radi, nego moraš da smisliš da ponešto radi. I to je ovo sa ovim ventilatorom koji onda, to je bilo u scenariju, ventilator mali radi, a onda se malo pokvari pa ga Miloš nešto pipka, a mahom Miloš tako ne radi ništa, što je nezahvalno za glumca stvarno, a Feđi sam dao to iz kontre kao mačo policajac koji veze, pa onda otkrijemo da je to zbog njegove žene, da, koja je, ali mene je uvek bilo, pogotovo u tom periodu, uvek su mi bili zanimljivi to da radim neke pitu si za likove. Recimo, ja sećam, tad sam imao princip da vrlo zamislim lik i onda dam mu nešto potpuno iz kontre. Kao, on je policajac, dakle ima da veze, znaš. Pa i onda sad tu nastane neki lik. Da. Zašto, znaš. Meni to dođe slika. Ali smislim nešto iz kontre, totalno. I on, jer u stvari život je protivrečan, u suštini. Znaš. I da, tako da to je sve pažljivo birano i da. Utakmica kao takva je arhiv ili ste zaista odlumili? Utakmica je arhiv. I da, uzeli smo se Radio Beograda i bilo je super, pomenju Rumune, a bio je rumunski film u Omnibusu. Pa. Sve se to uvezalo. Reci mi, ovaj glas policajca koga nikad ne vidimo, ali koji ima fantastičan beogradski akcenat i koji savršeno kaže tu repliku, ko je to? Mislim. To je Rastko Čolić, koji je bio dizajner zvuka i onda na kraju kao je uzao da pročita on sam. Da, Rastko je super. Super je, stvarno duhovito i vrlo se, osmeh se desi zaista u publici kada on to izgovori i tako sa tim akcentom. Da, ja vidim njega, pa ne verujem uskroz da je policajac, ali smeju se, jeste. Super. Dobro, da li imamo još neka pitanja iz publike ili neki komentar slobodno? Ne, jako me zanima da ova grupa poznanika i prijatelja se i bi skazala, ali sad bi stvarno volio da neko koga ne poznajem kaže nešto. Mislim, nema glupih pitanja. Da. A pitanje ili... Da, pitanje. Zanimljivo nešto. Komentar, može. Pa dobro, da. Ne biram, sve može. Ne. Pa, da. A ja ga volim, ja. Da, ja ga volim. Vidiš, da. Ali kao nekako sam prestao da radim komedije i to mi je... I često setim Kornela koji je rekao, vidiš kako je dobro kad radiš komedije, kao nešto doneseš ljudima osmeh na lice. Ali sam shvatio da, i stalno govorim, radit ću sledeći put komediju, a nešto su mi filmovi bili jako posle ozbiljni. I sad sam u fazonu radit ću komediju. I zanimljivo, ali mislim da je to pitanje vremena. Niko, vrlo malo imaš reditelja koji rade komedije danas i meni je to jako zanimljiv fenomen. I gledam i na fakultetu gde su mladi, koji... Evo, sad sam bio na jednom ispitu gde su imali komedije, ali kao godinama i godinama prosto ne prave komedije, što, mislim, ne znam, mislim da dolazi iz nekog duha vremena, koje je tako surovo i mrtvo ozbiljno. Mislim, ovaj film je rađen kao neki osjećaj nekog vremena koje mi se činilo da je bilo surovo i bilo je surovo na drugi način. To je neki odjek 90-ih.
Ali sad je nekako surovo na neki kapitalistički način ispod žita, ali onako ubijeni smo, duh nam je ubijen, imam taj osjećaj. Meni se čini da je delimično i zbog nekog straha i od komedije i od nekog žanra, jer kad si u drami, to će uspeti ili će biti makar dosadno. Kao. Da. Ali ti si teo da bude dosadno. Znaš, da, kažeš, da, da, tako je, da to je ozbiljan film. Da. A komedija vrlo lako ne bude duhovita ili nedovoljno duhovita. Onda se, čini se da postoji taj strah, naročito studenta negde tim prvim godinama, kao, pa ne, sad ćemo nešto... Da. Neko puši cigaru 35 minuta i kao ima egzistencijalnu krizu, što je legitimno, ali kao prosto ne moramo uvek. Ako ne razumete, izađite, niste mnogo pametni. Ali ja sam odrastao u toj nekoj generaciji koja je bila kao, ako ti nije duhovito, možeš daš pažnju, ako nije duhovito, onda kao baš ispadneš ono, glupo društvo, ti kao rejte. Tako da... Da, ali evo vidiš i da. I sad imamo u stvari neka kratka... Oprosta je psihijatrijska. Da, pa sad dolazimo do psihijatrijskih ovog dela. Sad kreće ova pitanja, trik pitanja. Ajde da dođemo do ovoga, negde pri kraju smo. Znači, šta su možda tri stvari koje si, snimajući ovaj film, nekako naučio, uvideo, osvestio o snimanju filma, što si možda primenio kasnije ili prosto si zadovoljan kao, ovo nisam planirao, desilo se... ili neko naravučenije. To ne moraju biti ogromne stvari, to su neke sitnice, kao neću više u tramvaju nikada da snimam. Neću, da, to sigurno. To sam sigurno naučio. Ne ostavljati plakate. Štampati ih više kopije, očigledno. Žena, da. Ne mogu, znaš šta, svaki film je nekako potpuno drugi izazov i onda ti je... ne mogu sad da, uglavnom sam bio dosta zadovoljan i dosta i dobro je prošao film, stvarno, gde god smo bili, nekako su i te kritike u tim relevantnim časopisima su bile super. I ja sam ga nekako voleo. Mislim, ovaj film je stvarno rađen iz ljubavi i sa nekim jako dragim ljudima, kojih onda sad više nema, pa je tim pre mene emotivnije kad gledam, ali... Pa, nemam pravi odgovor za to pitanje, osim da ja sad nešto razmišljam to kao, snimajte dok možete, posle, znaš, ja prosto imao sam utisak da ću ceo život snimati sa Feđom i Milenom i onda tako, Da. A prelazimo na ova pitanja u vezi života. Reditelji nisu teška. Bit ćemo baš brzi i onako efikasni. Za koliko godina si shvatio da želiš da postaneš reditelj? Ja sam u vrtiću rekao da hoću da budem glumac. Dobro. I ovi su vaspitačice odlepile. Mislim, svi su dečaci hteli da budu kosmonauti ili nešto. Ja sam da budem glumac i ne znam odakle mi to došlo. Ali nekako volao sam film uvek. Volao sam i pozorište. Dvomio sam se bio između filma i pozorišta, ali je film bio nekako uvek iznad svega. Tako da, znači, od 5-6 godina sam ja već hteo da budem ispred. Mislio sam da je glumac, isto smišlja, donosi odluke i živi taj avanturistički život. U stvari je to rad u rudniku. Pa sam se kao, vrlo brzo sam nešto, već u osnovnoj školi sam već bio pozvan, želim budem reditelj. Da li se sećaš svoje prve kamere, kako izgledala i ne, kako radila? Ne, to u naše vreme nije postojalo. Tako je. To si mora baš bogat da imaš kameru. I ja sam upisao filmsku školu da bih, kod kameru. Popovića kvadrat, da bih kao prvi put ikada imao kameru i snimio neki film. To sad možeš mobilni telefon snimiš. U moje vreme, zamisli ti to, sad imaš neki san i želiš, nečim se baviš, a nikad nisi, to je godinu dana pred upis akademije, to je prvi pokušaj, nisu me primili iz prve, sam snimio prvi film kao nešto pokušao, tako da Evo moja anegdota je kratka, dobio sam od dede iz Nemačke kameru, ali nije imala bateriju i imala je samo jednu kasetu. I onda sam ja sa produžnim gajtinom po kući i otvorio sam prozor. Onda sam kroz prozor snimala. Ali ograničenja uvek vode ka dobrim rešenjima. Tako je. I onda sam stvarno tu ispekao nešto sa sestrom. Sestra je bila glavna glumica, naravno. Svašta smo mi tu, dramski,
promotivno i tako dalje. To su 90-te, to znači 94-ta i tako. Da. I sve, nažalost, jedna kaseta, tako da je sve prebrisavano i tako da ništa nije ostalo. Apropo Statista, taj prvi film koji sam krenuo da snimam u srednjoj školi je bio, dešavao se na žurci, bio sam neiskusan. I onda su došli moji drugari da me podrže i pošto nismo znali da snimanje traje toliko dugo, onda posle sati i po su se svi pokupili i otišli, razumeš? I meni je film propao. To je dobar savjet za ljude koji počinju. Nikad kao, nemojte velike broj avioni kamioni. Ja imao sam sad prvi put scenu žurke u filmu i ono, imao sam tremu. Da će otići. Da, to je ostale su traume. Nemojte žurke. Evo sad, šta ali i u svetskim filmovima kad gledaš žurke, one deluju nekako malo bez veze. Nije, fake je. Ne, to je vrlo zanimljivo. Šta bi savjetao mladima koji stvaraju kratke filmove? Sad? Nikad ne snimajte na žurci. Dobro. Tramvaj ništa, idemo... U tramvaju ništa. I, pa ja mislim da je glavno da nekako slediš sebe, da ne praviš filmove, da ne kopiraš. Imam osjećaj da je kao to neki, da nekako pokušaš da praviš film iz sebe. Naravno da će oni biti... pod uticajem filmova koje voliš, ali nekako je najgore mi je ono kada hoće da postanu srpski Tarantino. Jer kao, to mi je kao, ne razumem, razumeš, kao, sad ti hoćeš da budeš loša verzija nekoga. Mislim da je to, eto to, kao, da pokušaju da nekako budu, nađu sebe. Mm-hmm. I teme koje su budu svoji. Da. I znaš šta, to sa temama koji su bliski, to će svi da ti kažu, snimajte, i pogotovo kad ljudi snimaju prvi dugometražni film, snimajte o stvarima koje znate. Ja nisam taj poznat, znaš, ja ne znam kako je biti stewardess. Da. Znaš, ali sam snimio ovaj film. Mogu da se raspitam. I ne znam ni kako je, znaš, razne stvari. Ja ne verujem skroz u to, ali da praviš filmove o stvarima koje te interesuju i da se onda spremiš dobro i da koje te lože nekako, to imam osjećaj. Imam osjećaj da sa novom generacijom malo ih, prema malo stvari su strastveni. Što mislim, nije vreme sa vremenom, da ne ispadneš glupo društvo i tako dalje, a to je ključno, mislim, za film, da kao strastveno ideš, jer stvarno je to isto rad u rudniku. I za mlade reditelje bi bilo samo kao, što se tiče glumaca, da što svedenije. Super, sad ćemo uskoro i zatvoriti ovu tribinu, makar ovako formalno, ali evo možda imamo neko pitanje možda za sam kraj, možda se neko... Sprema za prijemni, možda... Evo je, kaži. Da. Pa jel da? To je tačno. Da. Čekaj sad. Ne. Pa ne, to je... Da, za ovim završamo. Pitanjem. Javit ću ti mailom. Ne, mislim da ima sjajni glumac uopšte. I mislim da je pitanje komedije pitanje reditelja. Mislim da možda prosto nisu dobili priliku da se pokažu. I ja idem poravno na te ispite glume i oni imaju te komediju i duhoviti su. Znaš, mislim da... Ali kao mislim, ne bude komedija, isto to je stvar. Imaš Makaveva kao umetnički film, pa je to duhovito. Imaš tu češku školu kad prave drame, ali to je nekako, ima nekog duha. Mislim da nije pitanje komedije, nego duhovitosti. Što nam je nekako izmaklo. Ne znam zašto. Jer je uvek bilo kao nešto, ti kažeš, ali ispod nešto tu neki život, znaš. Toga meni sad nešto nedostaje, ali vidim da ni meni ne ide to. Pa se pitam da li je to kao u vazduhu. A što se glumaca tiče mladih, fenomenalna je ova Sanja Marković, jes tako zove, Sanja, ja sam grozan s imenima i mladi glumci. Jes tako zove? Gdje igrala od samo ako je... Glumi u ovom Moj muž u jugoslovenskom dramskom i u...
dobro. Čudo u Šarganu i tako. Ona je, ima fenomenalnih. Ovaj mali Luka Grbić je super. Čubrilo je fenomenalan. Ima ih tako ako baš mladi, ima ih puno. Ovaj, shvatio sam sad, sad se radio s Nebešom Dugalićem, na primer, koji ona nije na prvu loptu duho, kao da igra u komedijama, i toj teškoj drami o izbjeglicama koju sam snimao, i on ima deo, moj omiljeni deo filma, gde je neki koji deo jako duhovit, gde on odjednom, kao, vidio sam ga kao užasno duhovitog glumca koji, ja ga nisam gledao u komediji, možda nisam dovoljno išao u pozorište, ali ima, ja mislim glumci samo nemaju dovoljno prilike. Ali vjerovatno si u pravu da teško je napraviti komediju, da, jer s komedijom opet ista stvar, i ako se ljudi ne smeju, prilično jasno nisi uspeo. Da. E, da. Bila bi i dalje komedija, da. Trudio, mislim da bih sad... Da, možda je meni... Da, to je 2000, znači snimano je 2004. Izašao je 2005. Pa, da, trudio bih se. Ja sam sad u fazi, očigledno, ovo je kao kauč kod psihijatra, ja sam sad u fazi da sebe za sledeći film hrabrim da to bude komedija, pa mislim da je do toga. Da. Jesam, ali to je delimično smešno, mislim. Tu sam se zezmao. Da nije, nekad se... Meni je besre muče, da. Previše, znam, jedno, prvo su me 3 godine zvali kad god čuju, bila je tako lijepa, ili ovo kako Alan Barrier je u originalu, to su me zvali kad god čuju, kao najčešće sred noći pijeni, a onda su besa me mučio, to besa me mučio isto do, ja nešto kao, ja se ne razumim puno u muziku i onda kad nađem nešto što, ja onda do besvesti ponavljam, da. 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 Bio nekako je čak u nekim odličnim delovima filma ubijao. Da, ja, to bi drugačije izmontirao, taj film bi drugačije izmontirao, da. Malo sporije suštinski. Da, možda, da. Pre 2 godine su inače napravili pozorišnu predstavu u Rumuniji, od tog mog prvog filma. E, super. Si prodao autorska prava, je da, to? Da, sjajno, zaradio sam. Sjajno. Da. A to kad smo tražili i ovo i tamo, ja mislim, s ovim mislim da smo ludi. Znaš, kao, pošto ti traže, kad tražiš autorska prava, tražiš pesmu za film, kao da napišeš u kojim scenama i koliko dugo traje. Znaš, ovde od 15 minuta filma ima 5 ili 6 bile tako lijepa, za koju prava drži, inače, neki Universal ili Warner Bros., jer je to u stvari šansona. Aha. I besa me mučio, imao sam kao 17 minuta u filmu. Da, shvatio sam. Dobro. Evo imam još jedno pitanje, ali di neftu. Jeste, znaš kako, ja sam u međuvremenu shvatio da kao da je budžet uvek izazov i u tim nekim velikim, pošto sam ja radio neke radionice kao međunarodne, pa onda mi tu nešto gostuju, na primer scenografkinja Marija Đurković, koja je, by the way, genijalna, pa ne znam, za film Sati, gde glume Meryl Streep, Julian Moore, koji beše treći, nije bitno, ali kao ono svetska produkcija, Oscar. Nicole Kidman dobila Oscar. Pa kao nešto, onda je ona smislila tu neku scenu, ono kad odjednom voda nešto dođe ispod... A, iz kreveta. Iz kreveta, da, ali kao imali su para samo za jedan dugo. Znaš, i ja sam u fazonu... pa onda nešto pričaju ovi neki Roger Dickens, direktor fotografije, braće koje nešto, pušta neki insert, pa kao neki kran ulazi u nešto u vodu i kao tu se zatrese i on svaki put je u fazonu, ali morali smo, nismo mogli više to da snimamo. Kao, ja shvatio je budžet uvek problem, čak i kada radiš u tim najvećim uslovima, i da je to kao, prosto si svestan, da moraš da radiš najefikasnije moguće,
i da ćeš uvek praviti kompromise. I ovo je umetnost kompromisa. Mislim da je glavno da znaš, e, to je dobro za mlade, a inače, da znaš na šta, šta možeš da žrtvuješ, a šta ne. I ja, by the way, uvek imam u džepu za producente kada dođe do toga, da kažem, ok, ali ovo mi je važno, znam da imam nešto. Mislim, imam hijerarhiju toga šta mi je važno, šta nije. To je dobro, a imali smo, krenulo je kao avioni kamioni, kao moć, to idemo, i onda smo u jednom trenutku, onda su ovi nemački producent nije mogao nađe dovoljno para, imali smo 20% manje budžetu, što je, kako bi ti rekao, za nas i Srbije kao, ok, snimit ćemo se, znaš. I onda su nas okupili na nekom festivalu u Wiesbadenu da nam saopšte tu odluku, pa da kažemo šta ćemo da radimo, da li pristajemo, pa da razmislimo i tako dalje. Onda sam ja imao ideju, pošto Wiesbaden taj glavni, najveći, značajniji po tom kazinu gde je Dostojevski izgubio sve pare, onda sam ja imao predlog da nam daju novac i da idemo da probamo da dobijemo tih 20% u kazinu. Nisu usvojili. Ali smo, imali smo 20% manje uglavnom, ali mislim, kako bi ti rekao, ja sam počeo snimam 90-ih, meni sve ovo, Hollywood. Ali. I nekako sam odrastajući, i snimi, mislim, meni, ja kad sam snimao na prvoj godini, ono, profesor Švercovo trako iz Mađarske, filmsku. Nećemo reći ime. Da, Dragan Veselinović. I večno sam mu zahvalan na to, da bismo mi mogli snimimo, jer nisi mogao kupiš traku filmsku u zemlji. Da. I ja sam izrastao iz toga, snimam Milana Dravić na mini DV-u koji se koči od hladnoće. Mislim, meni sve ovaj, znaš, ali to shvatam stvarno kao neku svoju vrlinu, kao istreniran sam da snimam u štapom, ako treba štapom i kanapom idemo, ali svi verujemo u to i mislim da je to ključna stvar, da ljudi u ekipi veruju u taj projekat. Mislim da je to odličan način da zatvorimo i da završimo ovu malu tribinu. Stefane, hvala ti puno što si bio, što si otvorio ovu tribinu i hvala ti na ovim svim informacijama i odgovorima, tako da i na filmu, pre svega.